večeras slušate. Radio Teatar. Vladimir B. Popović. Apsolutni početnici. Agencija Erotika. Dobar dan. Vi ste gazda. Izvinjavam se, bila sam do toaleta. Pa morala sam, šta? U redu. Žale se? Ja neljubazna? Nemoguće, naprotiv. Ajde, u redu, osmehivaću se. Agencija Erotika vama na usluzi. Dobar dan. Pa kako to mislite bolje? Pa ja se tako osmehujem. Potrudit ću se da bude bolje, ajde. Budite bez brige, daću sve od sebe, u redu. Mora da se nosiš, bre. Za ove pare još i da se osmehujem manijacima, ludacima i bolesnicima koji ne mogu da se vole kao sav normalan svet. Molim, Agencija Erotika. Vama na usluzi. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite, htio bih da pitam, zanima me, ja bih... Kako mogu da vam pomognem? U stvari, jel vi nudite usluge? Agencija nudi usluge. Da, to sam i mislio, agencija. Nego, kako da vam kažem, znate, ja bih voleo, mislim, pa razumete... Apsolutno, pa zato ste se i javili. Mi vam možemo pomoći. Šta želite? Ono, mislim... ja nikada nisam, pa bih sada. Pa mi imamo rešenje za svaki vaš problem. Ali šta biste želeli? Svakakav svet se mota po ovoj planeti. Agencija Erotika, dobar dan. Dobar dan. Da li sam dobila Agenciju Erotika? Upravo sam to rekla. O, divno. A šta to? Pa to što razgovaram sa ženom. Hoću da kažem, mogu sa vama da razgovaram kao žena sa ženom. Kako mogu da vam pomognem? Znate, pročitala sam vaš oglas u novinama. Zanima me da li vršite defloraciju. Ja ne, ali naši mladići to rade. Mislite službenici? Moglo bi se i tako reći. Aha, pa dobro. Morala bih još jednom da razmislim. Doviđenja. Strašno. Da li je strašnije to što ovakvi ljudi postoje ili što ja sve to moram da slušam za male pare i samo da bi preživela. A na sve to moram da slušam i onu budalu od gazde. Pa ne mogu ni kafu da popijem, molim! Agencija, mi se izvinjam, dobar dan gazda. Da, pa ima poziva od jutros. Naravno da sam ljubazna, pa uvek sam takva. Sem ponekad, kakav kreten. Agencija! Znam, ja sam onaj od malo pre. Izvolite. Pa, rekao sam vam... Ja bih da obavim seksualni čin. Prvi put.
Drago mi je zbog vas, ali morate mi dati neke podatke. Da, ali ja želim potpunu diskreciju. Gospodine, pa to se podrazumeva. Zanima me da li volite žene ili muškarce, za početak. Pa, molim se, ja volim sve dobre ljude, mada ih je danas vrlo malo. Čovjek danas može da se pouzda jedino u kompjuter. Gospodine, ako ste nazvali zato što vam je dosadno, onda ste pogrešili broj telefona. Ćaskanjem se bave druge agencije. Mi pružamo sve vrste seksualnih usluga za klijente koji to od nas potraže i ništa više. A šta vi želite? Pre svega, želim da tako ne razgovarate sa mnom. Nepristojno je i krajnje neprofesionalno vikati na mušterije. Sram vas bilo. Molim. Dobar dan, ja sam... Šta vam je, devojko? Ništa, zaista ništa, ajde izvolite. Ja sam malo čas... Znam, da li ste razmislili? Da li mora da bude mladić? Pa naravno da ne mora, samo recite šta želite. Da mi oduzmu nevinost. Znam, to znam. Ali kakav tip? Crn, plav, krupan, sitan, mlađi, stariji, sa velikim, sa malim, kakav? A sa čim velikim? Ostanite na vezi. Agencija, dobar dan. U redu je, ne ljutim se na vas. Možda ste malo popustili sa žicima, ali i to se događa. Šta vi hoćete od mene? A od vas... I vi pružate usluge. Jo, posao mi ne dozvoljava, ali morat ću da vam kažem nešto neprijatno. Slušajte. Ajde, ostanite na vezi, imam treću liniju. Kažite, gazda, ajde, kažite. Pa naravno, kad imam dva idiota na obe veze koji bi nešto, oni sami ne znaju šta hoće. Ma mogu da ih nazivam idiotima, jer to jesu. Pa normalan čovjek se nikad ne bi javljao u erotsku agenciju. A drugo, ako se javi, onda bar treba da zna šta hoće. Ma nemojte. Ma nećeš bre ti meni da daš odgaz, nego ja tebi. I to sad! Halo, šta se ovo dešava? Gospođo, sačekajte malo. Gospođica... Platu hoću sutra, i za prošli, i za ovaj mesec. Će li neko da mi objasni? Hoću svoju platu! Ja bih ako može... Ti meni da pretiš, ma odlazim odmah i nosim kompjuter, a nećeš ga ni videti ako me ne isplatiš. Halo? Misliš da ne mogu? Pa vidjet ćeš sad. Halo, da li sam na vezi? Da. A sa kim razgovaram? Sa mnom. A vi ste? Ako ste vi, ne zvučite kao ona neljubazna devojka. Ni vi. Sasvim logično, pošto i nisam devojka. Mislila sam, ja sam zvala agenciju. Ja sam zvao agenciju. A koji ste zvali agenciju? Suviše indiskretno da tako nešto pitate jednu damu. Evo, prosite, nisam hteo da budem nevaspitan. Po logici stvari, ako ste i vi, baš kao i ja, razgovarali sa jednom, da kažem, ljubaznom devojkom, onda to znači da smo pozvali istu agenciju. Da, reklo bi se da je tako. A, pa možda su oni već napravili prvi kontakt. Sasvim moguće. Onda bismo mi, mislim, trebalo da se dogovorimo. Recite. Da li ste se predomislili? Ne, nikako. Ali morala bih da znam, da li je i vama prvi put? Da, prvi put. Kako romantično. Baš sam o tome maštala. Da se dogovorimo o susretu. Pa, vi recite. Predlažem neki neutralan teren. Recimo, da, motel Sloboda na periferiji grada. Ne bih znala. U stvari, ako mislite na onaj ka izletu... Da, baš taj. Oni imaju dnevni odmor od 16 časova. Sobe su na prvom spratu. Mogli bismo... Samo moment. Aha, naredni ponedeljak. Samo da pogledam u rokovnik. Odlično. Molim vas, računam na vašu apsolutnu diskreciju. A kako ćemo se prepoznati? Ostavit ću odškrinuta vrata od sobe.
predlažem da se pozovemo na neku šifru. Recimo, apsolutni početnici. Dobar dan. Želim da bude takav. Šifra. Apsolutni početnici. Da. C'est la vie. Ruža je za vas. Divni ste. Baš sam dirnuta. Tek ćete biti. Mogli bismo... Možda bi ja... Kako sam? Ne znam. Hteli ste nešto da kažete? A ne, zaboravio sam. A vi? Nisam, ja nisam. Ali jednoj dami to ne priliči. Mislite? Pa. Onda ću ja... Da nazdravimo ovom poznanstvu. 42 stepena je u hladu. Ne želite da nazdravite? Ne. Da, ali vruće je, mislim, već sam... Mrzim ubeđivanja. Može jedan dupli rum da se ne biste zamarali. Biće to početak jednog divnog prijateljstva. Čin, čin. O, pa vi ste, ako mogu da primetim, baš opremljeni. A volela bih da rukujem njime, ali nažalost ne umem. Naučit ću vas. A prema kompjuterima imam averziju. Oni stvaraju alijenaciju, a ja to ne podržavam. There is something in the fog. Čin, čin. Ja sam riba, a vi? Doktor kibernetike. Šarmantno. A u Zodijaku? A to, 16.9.65. u 19.43. 45.38 SGŠ i 37.25 JGD. 16. septembar. A devica, divno, pa to je moj ascendant. Podznak? Razumete se u astrologiju? Ne, a vi? Ni ja. Baš smo slični. Vazduh trepti kao da nebo gori. Sprema se, oluja. Da li je taj osjećaj, ta visprena misao iz vašeg oštrog uma ili toplog srca? Iz filma. Ova vatrena voda rasplamsava strasti, zar ne? Are you talking to me? Tin, tin. A u Ulan Batoru nemaju prezimena. Ne mogu da verujem. Da, upravo sam pročitao na internetu. Zvanično zbog porekla. O, Bože moj, čini mi se da novi svetski poredak vekovima ulazi na mala vrata. Kakav užas. Interesantan. Ali ljudi tako postaju mašine za reprodukciju dece. Gde je tu ljubav? Ljubav je oduvek transformisani interes. A interes je osnovna ljudska kategorija. Znate li šta je Madame Gauthier rekla na samrtnom času, ležeći na krevetu sa baldahinom u sobi prepunoj mirisnog cveća? Ne podnosim barok i klasicizam. Živeli. Čin, čin. Ljubav je najplemenitije čovekovo osjećanje, večno dobro. Od ovog ruma se kovrđa kosa na glavi, čitao sam. Ljubav je Hrist u nama, koje ima, stvara.
osjeća. Imaće budućnost. Spasenje u večnom životu. Izvinite, a gde živite vi? U soliteru kod Parka Pobednika. A stvarna adresa? Sve u svoje vreme. Čin, čin. A gospodice, kompjuteri, čitanje gena, kloniranje, to je budućnost. Svemir je čovekov nemir. A gde je tu ljubav? Ljubav. Gde nje nema, nema ni seksa. Seks? Seks? Rulet! Nekome zadovoljstvo, nekome obaveza. I ponekad... A zašto onda dođo smo u ovaj deprimirajući hotel koji deli prošlost od budućnosti? A da li ste vi Sony Maneken? Izvinite. Halo? A ja sam? Tako mi treba kad preko agencije i oglasa hoću da izgubim nevinost. Trebalo je da znam da ću naleteti na nekog nesposobnjakovića. A u životu nikad ne možeš da dobiš sve do kraja. Onako kako želiš. Obala! Projekat mi je uspeo! Ali ovaj sa mnom nije. Taj vaš zagrljaj sam po sebi ništa ne znači. Možda će biti bolje sa ove strane, mogu li? Bez pitanja, molim. Da vas gulicam, a? Jao, prestanite, molim vas, jao. Sve u životu mora imati neku uvertiru. Očekivala sam da ćete me uzeti s nenu i učiniti ženom. Da će vaša muškost doživeti erupciju u susretu sa mnom. A šta ste vi uradili? Načinili lakrdiju. Nažalost, želimo ono što nam treba. A nismo u stanju da budemo ono što od nas očekuju. Ako je tako, igrajmo igru. Pa to radimo od samog početka. I to nevešto. Budite bludni sin. Ljubavnik Lady Chatterley. Kazanova. Hajde, izađite iz sobe, pa onda uđite. Pa da, sasvim logično. James Bond. Oh, Amanda. Dozvolite da vam primaknem stolicu. Vaš parfem obara s nogu. Nazdravimo ovom nezaboravnom trenutku. I ne samo ovom. Nek ova noć potraje. A šta dalje? A smislite i vi nešto? A šta dalje, šta dalje? A, mogao bi striptiz. Ne, ili da. Bar go-go ples, a? A, a jel? A šta je to? Pa hajde, zamislite da je ovo metalna šipka. Aha. Pa se u nju uvijajte, zavijajte. Aha. Igrajte u ritmu muzike. I skidajte se polako. Pa improvizujte nešto. Pa jela, šta biste mi vi uradili, takozvani Mr. Bond? Ja bi se za vas potukao. Oh, izašli biste na dvoboj zbog mene. Uvek! U to ne verujem. Nikad, ne reci nikad. U redu, da probamo. Oh, oh baby, oh baby. Oh baby, baby. Bezobrazniče. Šta? Za multivitamine. Vi i vaš kompjuter kvarite svaku romantiku. I to samo zato što niste nikakav muškarac. Vi ste mlakonja i junfer. Hasta la vista, baby! Bože moj! Predivna damo, ponizno stojim, evo klečim pred vama s nadom da ćete oprostiti grešku. Pa koja je nastala kao posljedica šuma na komunikacijskom kodu. Kompjuterski virus.
Uneo je pometnju u naše programe. Ja nikada nisam udario ženu, jer ja nikada nisam ni imao ženu, znate. Prestanite da mi smačete ruku, skroz ste me obalavili. O, vi možete da prevazićete primitivna stanja duha. Vi ste... Znam ja ko sam. Ja sam odgajena u patrijarhalnoj i bogobojažljivoj porodici, prepunoj ljubavi i ljudske topline, koja je podsjećala na bogatu oazu usred pustinje Gvadalahare. A zar Sahara nije veća? Nisam bila tamo. Kod nas se znalo ko je muško, a ko žensko. Šta ko radi, kada se ruča i kada pije sok od zove, koji je baba po ocu spremala svakog maja. Znalo se i kada se ide u crkvu i kada se vezu gobleni. Nikada nije bilo visokih tonova, osim kada je strina pevala falsete o Božiću i Uskrzu. Šta vam je? Utrnule su mi noge, ali izdržat ću. Nisam odgajena da bi me neko tukao. Utoliko sam više iznenađena. Ja nikada ne molim, ali poništit ću sobstvenu genetsku šifru i postulate i reći: molim vas, oprostite mi. Ako će vam tako biti lakše, vratite mi šamar. Takvu niskost sebi ne mogu da dozvolim. Ne znam. Ravnoteža u prirodi i svemiru je od ovog trenutka zadovoljena. I mene niko nikada nije tukao. Ma lažem, tukli su me kao vola u kupusu i roditelji i drugari. Ma svi su me izbjegavali, a devojčine su mi se smijele. Ma šta sam drugo mogao sem da učim? Potom sam saznao za kompjutere, zavolio sam ih, jako sam ih zavolao. Ma kompjuter je moja duša. Tato mi je kompjuter jedini prijatelj. Ma želeo sam i pesme da pišem, jese, pesme da pišem, ali... Nema veze, nismo došli ovamo zbog svojih biografija. Oprostite mi, pa da sam znala, ne bi vas jako šamarila. Pa u redu, naviku sam. Ako treba, evo, opet ću izvesti striptiz. A ne, nikako, nema potrebe. Nego, živeli. A da probamo te vaše afrodizijake? A da se ipak od svega malo odmorimo, molim vas. Imam predlog. Mada, pomalo je trivijalan i prilično konzervativan, ali u filmovima uvek upali. Porno? U njima to nije presudno. Znate šta? Mogli bismo da igramo. Da plešemo. Divno. A ja imam muziku u kompjuteru. A možda ću zaista izgubiti averziju prema tim spravama. Pustit ću vam svoju omiljenu pesmu. Let's dance! A to nije ples, to ni muzika! Naprotiv, gledajte kako opušta! Jedna! Bez konvencija, samo sloboda i mašta! A prema ovom kineskom učenju nije ništa! Samo sejte ritam, gledajte, uživajte kao ja! S noge na nogu, gledajte! Ovo dovodi do ekstaze! Do ludila! Samo do ludila! Smanjite, molim vas, ovo nije za mene! Ja, pa tako ste obećavali, ajde. Ma kada ste predložili ples, obradovala sam se kao dete čokoladi sa lešnicima. Očigledno to je bio posljednji način da ostvarimo erotski kontakt. Ali uz to treskanje i tu ciku više podsjećamo na mlade majmune spremne na parenje. A ne, tu romantika. Buđenje čula, dodira, miris tela, šaputa. Gledaj, a uz ovu muziku možemo i zagrljeni da igramo. Nije preporučivo, ali kažete, ko je vaš predlog, a? Tango. Tango? Nema erotičnijeg i senzualnijeg plesa. Pa da se stiskamo uz neku slinavu muziku na nekih 40 stepeni. Tango tako uzbuđuje, stvara mir i strasti i bluda. Nisam došao ovamo da se njuškam sa vama. Uostalom, odakle nam? Evo neki santiš numere na radiju. Nije tango, ali može da posluži. Dame biraju. Gospodine? Da li ste za ples? Šta vam je sad? Ne umem da igram. Nije imao ko da me nauči. Ništa strašno.
Naučit ću vas. Približite mi se. Grudi uz grudi. Tako. Dajte mi ruku, ispružite do kraja. Zašto do kraja? Tela su tada bliža. Osjećaju se damari, mirisi. Idemo. Tri koraka u jednu stranu. Tako. Okret. Ne na tu stranu, ovamo. Savite me preko struka. Ne vašeg mol. Ne dozvolimo da strasti splasnu. Poenta je u zbližavanju. Nastavimo. Osjećate li da ovaj ples stvara strasti koje naviru kao nabujala reka? Volim kada muškarcima ne vire dlake iz nosa. Ne se osmetajte ako ruku spustim niže. Trne mi. Imate nežne ruke. Jak stisak. Kosa vam miriše na proleće. Nežnu rosu i blud. U vašem zagrljaju se osjećam tako zaštićeno. Osjećam vašu toplotu i vlagu. Veska! Ja osjećam nešto drugo. Volim taktilnu vrednost. O, šta sada da radim? Zamračite sobu. Ja! Šta bi? Novi. Imam kokoši i svetilo, pao sam. Ako mogu samo makar tračak svetlosti, molim vas. Ja! Ja, majko Bože. Umalo da zaboravim. Šta? Prezervativ. Mogu li da vidim, molim vas? Nisam nikada vidio. Pa dobro, možete malo. Al da ja ne vidim vas dok vi gledate njega. Jao. Izgleda kao pečurkica posle kiše. Ja, ja, trajte to, trajte to. Tako je mekan. Šta vam je? Kao ratluke. Jednom sam u izlogu trafike videla, ali izgledao je nekako drugačije. Rekla bih veći. Da, da, ne znam šta mu je odjedno. Obično nije takav, ne. A možda se jedničak postideo. Ne brinite, sredit ćemo to. Evo. O, više me brine, kako ćemo? Klasika je uvek u modi. Onda da se ja namestim. A malo me žuljate. Pa i vi mene. Što je sad smešno? Podseća me na morskog ježa. Sreći na dela. Ako želite. Šta je bilo? Ne želim vode. Šta? A to je od uzbuđenja. Ja znam lek. Udahnite duboko. I u sebi brojte do 10. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da! Pa ništa nisam. Buba švaba. Ne, greška, to je, pa recimo, zmija. Ja osjećam da miri. Tako treba da miri. Pazite, sad je važno. Budite spremni. Bravo, buba švaba, evo je. U materinu i buba švaba i gde je? Pa sve ću da polovim. Gde je ti? Šta je trebalo da ju recitujem? Kakav ste vi to čovek? Nikakav! Insektoubica! Sve sam upropastila. Ne, ovo je moj potpuni error. Pristupio sam svemu kao pogrešnom programskom metodu. Neće vam smetati ako zapalim cigaretu. Kako hoćete. Samo se okrenite dok se obučem. Da li bi vam prijela kafa? Doneću iz snack bara. Ako ima Nes kafe, bilo bi lepo. Sve o čemu bih maštala, čemu bih se radovala, obavezno padne u vodu. Da li je moja glupost veća nego što mislim? Da li je uvek ista greška i koja? Ako se nešto nije dogodilo, a znači... da nije ni trebalo da se dogodi. A nešto ste kazali? A ništa pametno. Zanela sam se, pa sam razmišljala naglas. Izvolite, damo. Hvala. Više mi ništa ne prija. Kad bih mogla, prvo bih pobegla od sebe. Da sam to mogao, ovaj problem bih davno rešio.
na vreme, kao i sav normalan muški svet. Ne bih se zaglibio u kompjuterske programe. Lakše mi je bilo da ružnu stvarnost zamenim knjigama i romantičnom prošlošću. A što više bežim, realno vreme protiče sve brže i sve teže. A fin de siècle je pred nama. Meni je život back to the future. Sve samo mašta. I beg. A kako da ne bežim od ovakve stvarnosti? Pogledajte samo gde smo hteli da... Da pređemo u biološki svet odraslih. Prijatno mi je sa vama, ali boravak ovde nema više smisla. Bilo je ovo zanimljivo iskustvo. Možda ćemo se jednog dana ovom ismejati. Da li će ga biti? Hvala vam na svemu. Na kraju, molila bih za malo diskrecije. Da? Da odem prva. Naravno. Ali čemu sve to? Dok je ljudi, bit će i priča. A ja ipak držim do sebe, bar malo. Ako želite, kao da se nismo ni poznavali. A nema razloga za to. Rado ću kafu ili rum popiti sa vama ako nam sudbina ukrsti pute. Doviđenja. Gospođice! Gospođice! Mogli bismo bar na kraju da se upoznamo. Ja sam Boba. Ja sam Beba. Doživljaj ili bore. Nego sećanje ili pesme. Da, veličina zanosa nikada mi nije stvarala iluziju o sobstvenom biću. Ne okrećem se uzalud oko sebe. Nisam ono što misliš da jesam, iako mi lice poput istine izgleda. Da? Pogrešno shvatite, ali vratila sam se iz jednog, možda trivialnog, ali za mene veoma važnog ljudskog razloga. Htela bih da podelimo troškove. A ne, nikako, ne dolazi molim u obzir. Molim vas, u suprotnom ću se osjećati veoma loše i jedino... Dobro, mene zaista to vređa, ali poštujem vaš gest. Šta piše u toj vašoj spravi? Kolika je polovina? Verujem da i to imate precizno izračunato. Nemam. Pesma! Ne, dozvoljavam! Molim vas! Vratite mi, pustite! Je li vaša? No. Samo da pročitam do kraja. Ne može zalaziti u najdublju intimu. Jo, divna vam je pesma. A kada ste ovo napisali? Recite mi, molim vas. A kada ste otišli? O, to je fantastično. Nikada ne bih rekla. Ne mogu da verujem. Pa to zaista ne liči na vas. A u stvari, ja vas i ne poznajem. Ma to je moja mala tajna. Jako bih voljela da pročitam još koju vašu pesmu ako imate. Pa kako da nemam, pa ceo taj disk je samo poezija. Neverovatno. Po ko zna koji put sam iznenađena činjenicom da ništa nije onako kako izgleda. Ja imala bih dve molbe za vas. Dve. Ali vi to nećete hteti. A možda ni moći. A nema veze, zaboravite. Ne, recite. Ne želim. Molim vas, ja insistiram. Ako samo god da vam otkrim deo intime. Znate, književnost. Da. I teorija, i praksa su moja profesija, i život. I volela bih da pročitam i ostale pesme. O, samo pod jednim uslovom, da mi kažete najiskrenije vaše mišljenje. Obećavam. A druga? Koja je druga? Za ovu nadoknadila bih vam trud. Mislim, platila bih. Znate, imam dosta radova. Svašta pisano na mašini i rukom. Palo mi je na um ako biste nekim slučajem imali volje i vremena da sve to prebacimo na te diskete i da po jedan primerak oštampam radi preglednosti. Kako da ne, pa zadovoljstvo mi je. Pričinjava mi zadovoljstvo svaki rad na kompjuteru. Rado ću to učiniti za vas, ali pod uslovom da na novac zaboravite. Ja, divni ste. Moram da vas poljubim. Dakle. Moje da ne učem zavese. Kupit ćemo se čaržom. Da se skinemo. Ma nije presudno. Bitna je suština. Zemljotres. Zemljotres. Zemljotres.
Ugh!